Gospodine Petrov, dobar dan. Dobar dan. Razgovaramo negde tu je pre 12, u nekoliko navrata smo se čuli, odlagali ovaj razgovor. Rekli ste mi da imate dosta posla, o čemu se radi? Znate, kad su leti meseci na gradini, uvek ima mnogo posla. Recite mi, prošao je vikend, ali ovih dana, ponedeljak, utorak, kakva je situacija? Ovo mnogo posla, šta znači? Pa za vikend znači ovako sledeći podaci. 154.000 ljudi je prošlo za vikend preko gradine u 54.000 automobila, znači da je bilo jako naporno i teško. U 8 traka ulaz, maksimalni rad policije i carine, minimum granične kontrole, analiza rizika carinska i policijska i mnogo posla za ta 3 dana. Sve se tiče današnjeg dana, da? Na ulazu imamo trenutno, na ulazu imamo samo 5 kolona, a i dalje veliki priliv putnika i vozila za kratki vremenski rok. Ranih dana su vozači Turci, automobili izlazili iz Srbije. Sada je obrnuto, sada je opterećenje veliko na ulazu, je li tako? Da, sad se Turci vraćaju i sad je na ulazu u Srbiju veliko opterećenje, veliki pritisak, dok je izlaz, evo, trenutno jedna traka, 7 automobila ima na izlazu samo. Nema ništa posebno danas. Koliko se čekalo sad o vikendu? Pa za vikend se čekalo, boga mi, sad i na ulazu u Srbiju. A kakva situacija je što se tiče autobusa, je li bilo kolona? Bilo je dosta turističkih autobusa koji se vraćaju s mora, Turska, Bugarska, ali nije bilo velikih i većih zadržavanja. Čini mi se da je ovo rekordna cifra kad je u pitanju ulaz za ovu godinu. Nije. Bilo je i 180.000 za vikend, tako da je ovo jedan jači vikend, ali nije rekordna. Reci mi, kakva je situacija da napravimo neko poređenje jul i avgust? Pa je ovako, jula 2018. 1.300.000 ljudi, jul ove godine milion ljudi samo je prošao preko gradine, znači 300.000 ljudi manji. To se tiče avgusta, prošle godine 1.200.000, ove godine manje 200.000 putnika, znači samo milion. Tako da imamo oko pola miliona putnika manje, ali kako god, za 2 meseca 2 miliona ljudi je prošao preko gradine. To je isto velika cifra. Napora rad, da li jenjava gužva ili je sad baš u nekom špicu? Pa, sledeći vikend će biti verovatno isto naporan, a posle toga će jenjavati i bit će ono, do 15. septembra očekujemo gužvu, posle toga je već gotovo sa time. Kakva je situacija što se tiče naših putnika i u odlasku i u dolasku? U odnosu na neke ranije godine, da li ih ima više ili manje, onako od oka? Pa mislim da ih ima manje. Manje? Manje. Turistička sezona u Bugarskoj nije izazvala nikakvog efekta, tako da tu je manje. Prema Turskoj vjerovatno ljudi idu avionima, tako da i tu se vidi da je manje građana Srbije napustilo zbog tih stvari Srbiju. Danas ste imali još jedan, da tako kažem, uspešan rad. Da li hoćete o tome da nešto kažete? Uspešan u onom smislu kada je otkrivanje u pitanju? Pa, ako mislite na 900 grama zlata, to je ekipa Odeljenja za suzbijanje krijumčarenja juče pronašla kod turskih građana na ulazu. 900 grama zlata, tako da je postupak u toku. Želeo sam to da apostrofiram, bez obzira na ovako veliku gužvu, i dalje ima tih rezultata koji su ipak na neki način karakteristika vašeg prelaza. Naravno, mi u ovakoj velikoj gužvi mi koristimo našu analizu rizika i analizu rizika policajaca kao i odelenja za suzbijanje krijumčarenja, jer drugačije sa ovakvim prilivom putnika je nemoguće raditi. Oslanjamo se na znanje, iskustvo i na prethodne neke informacije i sve to. Tako da imamo rezultata, zadovoljni smo. Gospodine Petrov, vama, vašim kolegama, potom kolegama u graničnoj policiji, želimo naravno i dalje uspešan rad. Zahvaljujemo, puno pozdrava sa građanima. Prijatno.